Završio sam taj odnos jer... Car progovorio o inatu njega i Dalile, pa otkrio zašto je pukla njihova zabranjena ljubav. Dao je svoj sud o njihovom odnosu nakon svega. Debata na temu da li inat u ljubavnom odnosu donosi dobro ili loše je upravo počela. Voditelj je reč dao Filipu caru. Ovo je reč koju sam čuo mnogo puta, a ne znam da li ljudi dobro znaju šta ta reč znači. Zainatiti se i inat i u inat raditi neke stvari nećeš biti bolji. Meni može devojka da tera inat da vidim da je bolja, a ne gora. Da kad prekinem kontakt da je bolja, pa da je zažalim. Mislim, nisi mi uterala inat ako je suprotno, nego da sam u pravu što sam prekinuo odnos sa tobom. Ja sam odlučio da u inat uzmem novac ovde i da u inat nemam ljubavni odnos ovde. Da probam sam sebi u inat suprotno od onog što nisam, za mene je to ispravan inat. Ajde u inat imati komunikaciju sa nekim, izazivati nekome čežnju, ali intima koje služe devojke, rekao je car.